Ay. Yeah, yo. Ay. Ay. Od svih brkatih žena bila je brkatija, u stvari davala je domaći čak i ortacima. Dečko imao bi ožiljke posle pelacije i fura profi brkove, s njom nema zajebancije. I likove što brci su im fetiš je ogadila, iako duša dobra, nogima je žgadija. I rebleći na moru, brkove je gladila, ortakinja joj je rekla da postoji epilacija. Al karu čak ni laser nije našo načina da daju malo nade da uklonite dlake, da bude čiste face i gornje usne glatke. Otišla je brkica u piću smrda satre na šanku, sedi plače, prilazio i barmen, izvolite gospodine, kuća časti absen. Popizdela je, otišla brkove da smakne, ogledalce, ogledalce, jebaću i mater. Uzela se obrije i skupila brijače. Ček, stani. Ortak joj je dao moj broj telefona, u poljskom WC-u ona zvala me je odmah. Svi znaju da borčanski pute vi su blatnjavi, pa naravno kad njima hodaju cigani dronjavi. Nije lepo vreme, provala je oblaka, a baš je lepo meni kada popušim i mongulka. Koliko od mene?